Zato što Nina je vrlo dobro zna da sam ja bolesna već danima i da mi je jako loše. I juče kad je moj rođendan bio, ja sam se eto onako iskupila snagu da se ne vidi da mi je loše, a veruj mi da mi je bilo loše. Kad je bila ta dnevna žurka, ja sam otišla iz dva razloga svog rođendana. Prvi razlog je bio što mi je stvarno bilo loše, jako me bolo, Najviše me uveče boli grlo, to je gnojna angina i uveče najviše. Drugi razlog je što sam se posvađala sa Bodanom Radanovićem. Ona želja više da budem tako neraspoložena. Baš rođendan, da ne bi uticala moje negativne energije na druge ljude. Eto, ja sam želela da se sklonim i da svoju negativnu energiju sam otišla s rođendana i legla da spavam. Ali ja verujem da je bez mene bilo dobro, da sam se lepo provela. I žao mi je, ali verujem da ćemo mi to nadoknaditi napolju, će nam biti mnogo bolje bez ovih ljudi ovde napolju, na nekoj žurci, tako da nema da mi zameriš.